se u selu Azanja, nekada najveće selo u Srbiji, a danas organizator kulturne manifestacije Dani Azanske pogače. Pored mene je najveća pogača koju je ispekao lokalni pekar, koja se ne takmiči, a na stolu ćete vidjeti sve one koji su ušli u takmičenje i čekamo pobednika. Nakon toga kulturno-umetnički program, bodybuilding. Idemo ponovno. Znači, gospođa Zdenka i njena pogača za danas, tri tronošca, srpska stoličica od Guinnessa. Da, i verige. I verige. Verite mi, ja sam prvo vašu pogaču primijetila, da nisam ni znala da je vaša. I mogu vam reći da je najlepša od svih ovdje, zato što se mene tiče, vi ste pobedili danas. Dobro, hvala vam. Kažite mi, molim vas, poruku za mlade žene, da bismo očuvali našu tradiciju. Pa da bismo očuvali našu tradiciju, nek nam se pridruže, nek se malo potrude, mi ćemo im pomoći koliko možemo, normalno. I u mešanju i u pravljanju tih ukrasa i na kraju da se družimo. Radije pravite nego što kupujete gotovo? Da, normalno. I lepše i ukusnije nego kupovni hleb. To je deo srpske tradicije. Pravite kod kuće, nemojte kupovati. Gospođa Zdenka, hvala vam puno. Hvala i vama. Vidjet ćemo ko je pobedio sada u 8 časova. Ja nisam. Zašto? Dobro, vi kažete da sam morali pobednik, ali... Za mene je ovo najlepša pogača za danas, jer je srpski tronožac na vrhu ove divne pogače. A vama hvala što ste učestvovali. Vidimo se do godine ponovno. Ako bu, da. I ja sam mojom pogačom. Normalno. Hvala vam puno. Vaše bi bilo drago. Hvala vam puno. Kako se zoveš? Već ja se zoveš. Kako se zoveš? Julijana. Idemo dalje. Samo nemoj kader. Može. Selo Azanja je jedinstvena prilika da vidimo ovo selo napijati. Da pozovemo hoće da nas posjeti jake. Gospodine, hoćemo. A još vodi. Još pivo. Meštanke sela Azanja, jel mu se dopada danas ovdje? Pa danas ne dopada, ne bi došlo. Pa pametno, ne bi došlo da se ne dopada. Da, čekamo muziku večera. Pa mi čekamo, ne znamo da će da se čekamo. Jel vi mesite pogaču kući? Mesim, kad treba. Kako vam se čini, mu se dopada i pogača? Kako ko ja. Kako ko ja, nisu sve dobro, a? Ne znam to, dok se ne probaju. A to se ne probaju, tako. Super, kako se vi zovete?
Abramović Nadežda. Nadežda, imate lepo staro srpsko ime, Nadežda. Da. Vi... Nada, znaš? Nada. Da ću uvijek. Gospođo Nadežda, šta ste vi bili po profesiji? Sada u penziji, ili tako? Domaćica. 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 I je li teško biti domaćica u Srbiji? Pa, zavisi koliko voli, imaš volju za sve. S obzirom da ste vi nasmeni, vama nije bilo teško? Pa nije, ja sam se bavila svime. I svačim, i ručim radim, i šivanju, i pletenju, i domaćinstvu, i bašta, i sve. E, kažete vi meni, šta je uspeh za, šta je recept za dobar život? Srećan život? Pa ne mogu da vam kažem baš onako otvoreno da nisam imala u životu i trzevići, i inspiracije, i napetosti, i ovo, i ono. Zavisi od organizma, samo je građe čoveka, da može sve da izdrži. Znači, recept je da možete sve da izdržite. Hvala vam, gospođo Nadežda. Vi čekate program ovde. Da. Ste čuli da neki bodybuildere će da izađu ovde na binu? Pa, možda nismo bili tu na to. Niste bili, ali ćemo ih sačekati, jel tako? Da, kakve veze imaju, kakve veze imaju snažni mladići sa pogačom u organizaciji? Meni to malo nije jasno. Mladići koji vežbaju pogača, kakve to veze ima jedno drugo? Pa možda. Ima veze, a? Možda ima, kaže gospođa Nadežda. A ona možda bolje zna nego ja, ne možda nego sigurno, ali tako? Pa ja što gledam na televiziji, ja se divim njima da oni odredi za onako tako to tela postavno našli. Na pumpani. Da. Znači, ja ću pored gospođe Nadežde da sednem u prvi red. Znaju zašto su sele u prvi red, ali tako? I čekamo program. Aha, ima neka tajna. Tako da ću ja sesti pored gospođe Nadežde i čekamo program večeras. Hvala vam puno. Hvala.